6. marta u 18 časova u Centru za kulturu, svečani program Akademija povodom 8. marta Dana žena u maloj sali Centra za kulturu. Biće prigodan program gde će se predstaviti naše kulturno-umetničko društvo i gde će se predstaviti dečica predškolci, pa poziv svim našim sugrađanima da dođu u Centar za kulturu 6. marta u 18 časova na našu svečanu akademiju. 8-martovsku nedelju završavamo sa 10. martom, kada ćemo otići u porodilište i uručiti poklone devojčicama koje su rođene 8. marta. To je neka naša tradicija koju već godinama sprovodimo. Evo nas i ove godine u 8. martovskoj nedelji, gde Gradska organizacija žena organizuje niz manifestacija, između ostalih je i izložba slika žene, umetnički stvaraoci Smedereva, koja će biti postavljena u Centru za kulturu, u holu. Ove godine imamo 28 žene izlagača, 57 slika ukupno i još dva dela koja ćemo ostaviti posetiocima kada dođu, kao iznenađenje, nećemo baš sve da im otkrijemo. Nemamo temu, a inače od tehnika su zastupljene sve tehnike, ulje, akvarel, pastel, kombinovane tehnike. Svi znamo da naše žene jako lepo rade i pored toga što su zaposlene, majke, domaćice i tome slično, one iskazuju to nešto duboko što nose u sebi i četkicom na platnu. Tako da mi je jako veliko zadovoljstvo što organizujem tu izložbu i kad vidim osmehe na licima tih žena, kad shvatim da sam uradila nešto lepo, da su one zadovoljne, meni je jako lepo.